Ja sam Dušan Kaličanin, a vi gledate kviz Štoperica. Danas vam predstavljamo biser banjskog turizma, Banju Koviljaču. Prvo ćemo da treniramo um rešavajući pitanja, a onda sledi uživanje u nekom od spa centara. Pravila naše kviza znate. Svaki takmičar igra dve runde. Maksimalna suma koju svako može da osvoji je 15.000 dinara. Nudimo vam i tri vrste pomoći, a jedan netačan odgovor završava naše druženje. Štoperica meri vreme za davanje vaših odgovora. Sada sve znate i počinjemo! Štoperica je spremna. A da li su spremni? Naši budući takmičari, oni ni ne znaju da će biti naši takmičari. Ne znaju koliko će biti srećni ako sebi to omoguće. Kako ste? Dobar dan. Jel uživate? A zašto ne uživate malo i sa nama, da nas sprovedete malo po banji? Ode, jel to mama ode? Jeste. Mama, samo da pitamo, a jel može ona, jel ima dozvolu od mame da se takmiči? Eto, imate dozvolu od mame, samo još da pristanete malo da se sa nama igrate. Vrlo rado. Stvarno? Da. Pa obožavam hrabrost. Kako se zovete? Ivka. Ivka, dobrodošla, ovaj kviz Štoperica. Hvala. Evo ovako, znate kako funkcioniše? Otprilike. Evo ja ću vam objasniti. Prva runda ima tri pitanja. Dobro. Jednostavna iz opšte kulture. Ne odgovarate vi, nego moraju da vam odgovore ljudi koji uživaju u banjskom turizmu. Pa zašto ne odgovaram ja? E, posle ćete. Ako prođete prvu rundu, ovo je jedan test vaše komunikacije. Ako prođete prvu rundu, vodimo vas u drugu rundu gde ćete vi da odgovarate, ali o tom potom. Može. Hajmo mi prvo da skočimo pa ćemo reći hop. Može. Ivka, evo krećemo. Izvinite, možemo vas pitati jedno pitanje? Može. Treba nam neko ko uživa ovde u banjskom turizmu da pomogne našoj takmičarki Hrabroj. Ona će da vam postavi jedno pitanje. Jako je teško, a vi probajte da odgovorite. Imate 10 sekundi. Slušajte. Koji nadimak je najčešći za ime Dušan? Dule. Jao, kako ste pogodili! Dule, Dule! Lepo. Jel poznajete nekog Dušana? Da, da. Dobro. Hvala vam na pomoći. Hvala vam mnogo na pomoći. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Jel uživate? Dobro, uživamo. Pa i došli u banjicu. Pa došli da uživamo. Jel kao i vi, malo da se odmorimo. I evo... Ali tamo idi da se odmoriš. U fitness. U fitness? Tako je. Evo, mi prvo da uradimo jedan fitness za našom takmičarkom, da malo igramo kviz i onda idemo na odmor. Hoćete da nam pomognete? Šta? Treba nam neko ko uživa u banjskom turizmu da pomogne našoj takmičarki. Ja ne uživam u banjskom turizmu, ja sam ovde kupila stan iz Beograda, došla. Iz Beograda ste došli ovde? Tako je. Pa vi onda uživate za sve pare, što se kaže. Bravo! Za svaki kvadrat. Tako je. Vi ste idealni onda da nam odgovorite, slušajte jedno pitanje. Koji kućni aparat koristimo za ispravljanje zgužvane odeće? Zna se, bata, pobogu, brat. Pa kažite. Zna se. Morate. Pa pegle. Tako je, evo. Jeste. Hvala vam. Mi idemo da ispravljamo druga pitanja i tražimo odgovor. Hvala vam. I vi ste. Ništa, nastavljamo, baš je lepo. U banji ne mora da se žuri. A da pitamo vas, da li vi uživate u banjskom turizmu? Jel možemo mi malo da sednemo pored vas, da i mi uživamo? Dođite. I moja takmičarka je ovde. Evo, ona će vas pitati jedno pitanje, da odgovorite i da mi rešimo njen problem i da završimo prvu rundu. Može? Evo, slušajte pitanje. Kako se zove Loznički fudbalski klub osnovan 1919. godine? Ja. Pa ne znam, što se tiče toga ne. Znate, sigurno probajte. FK Loznica. Eto, znali ste. Mi smo završili prvu rundu. Da. Ja čestitam našoj takmičarki. Odakle ste bili? Iz Beograda. A iz Beograda. Ako ste došli, možda snijem. Ovo je park. Prelepo je, samo što mi ne možemo više da ostanemo, da uživamo, jer moramo da vodimo sad našu takmičarku da osvoji više para. Vodimo ju u drugu rundu, ona je htela sama da odgovara. Hvala vam na pomoći, doći ćemo kad završimo rundu da uživamo. Idemo mi da vidimo. Prijetno, hvala vam. Evo, čeka vas Štoperi. Ivka, evo nas u drugoj rundi. Nasmijeni, hrabri. Dobro je bilo u prvoj rundi. Dobro, dobro. Hajde da bude jednako dobro, ako ne i bolje u drugoj rundi. Nadam se, može. I ja se nadam. Spremni ste za prvo pitanje? Jesam. Štoperica spremna, pokazuje 20 sekundi, a vaše prvo pitanje glasi. Šta je TV voditelj Gordon Ramsay po profesiji? Kuvar. Ivka koji stopa kaže kuvar i ovo je tačan odgovor. I dobijate aplauz. Bravo, Ivka. Da li vi kuvate? Da. I vrlo volim da kuvam. I vrlo volite. I moj sin voli emisiju o kuvanju i kuvanje.
Odlično. Šta najviše volite da kuvate? Sve volim da kuvam, ali prava ona domaća jela. Nisam neka moderna kuvarica. Sviđa mi se već. Da ne pričamo... Volim tradicionalna jela. Da ne pričamo dalje. Apetit mi se javlja još neke slatkiše, ali pravite neke kolače. Naravno, torte i kolače i sve, da. Štrudle. I tu štrudle i krofne i sve. Stajemo ovde, jer mi već nije dobro. 20 sekundi je na štoperici. A mi idemo na drugo pitanje. Može? Može. Koje nebesko telo zauzima centralno mesto u geocentričnom sistemu sveta? Sunce. Razmislite, imate 20 sekundi. Sada smo tek aktivirali što? Koje nebesko telo zauzima centralno mesto u geocentričnom sistemu sveta? Imate i pomoći. Pa, ali može malo pomoći? Može, ali hoćete da probate nešto još? 6, 5, imate još 4, 3, ja ću da zauzim. Ne, hoćete pomoć? Hoću. Dobro. 2 sekunde, 2... Dobro. Koju pomoć želite? Možemo možda da olakšamo pitanje, da uzmemo neke asocijacije, da... Može. Hoćete to? Asocijacije, može. Uvijek predložim to pitanje na pitanje. Kod početnih pitanja uvijek predložim ovu pomoć. Dobro. I drago mi je što ste odabrali. Dobro. Poslušajte olakšanje ovog pitanja kako bi lakše došli do odgovora. Dobro. Evo vaših asocijacija. Tačan odgovor krije se ovde. Sunce... ili zemlja? Aktivirat ću 20 sekundi. Pa sunce. Ivka. Molim. Draga Ivka, vi rekao ste malo pre sunce. Jeste. Ja rekao da razmislite malo. Joba, onda je zemlja. Jel zemlja? Jeste zemlja. Kako ste? Da zaustavim. Zaustavite. Da li je sunce, da li je zemlja? Pa ne znam, zemlja je očigledno. Tako je bio... Sunce, a ja kažem da razmišljate. Pa onda sigurno da nije. Da bi voditelj uradio da je sunce, sunce? Pa ne znam. Pa bi ja željna sunce da ovih dana nema. Svi smo željni, ono dođe ovde, vidite kako se smenjuje ovo. Prizivam sunce. Zemlja je! Tačan odgovor. 20 sekundi. Dobro je. Preživjeli smo. Ništa, preživjeli smo mi, planeta Zemlja. Vam je, da, tačan odgovor. Dobro. To je tačno, to je. Evo nas kod trećeg pitanja. Ajde. Ne, pao nam je šećer od ovoliko pričanja kod prvog pitanja. Nećemo o hrani. I onda smo otišli na hranu, da. Pitam se koliko ljudi sada kraj malih ekrana je ustalo da uzme nešto da gricka. Pa ne znam. Ako njima, prijatno ako grickate nešto i jedete, a mi hrabro idemo u treće pitanje. Može. Koji grad u Bosni i Hercegovini jedini ima izlaz na more? Na more u Bosni i Hercegovini. Jedini grad, 20 sekundi. Imate još pomoći, svakako. Jedini grad u Bosni i Hercegovini koji ima... Ja bi ovo pitanje preskočio. Tako ste se ovo? Da, da, definitivno. Hoćete ove godine i da preskočite letovanje da, more? Da, zbog korone moramo preskočiti letovanje. Ako preskačemo... Letovanje. Ali u svakom slučaju u Bosni i Hercegovinu na more ići nećemo. Tako da... Ja ću vam ali sada... Ali nama kažete tačan odgovor da znamo pošto za pošto preskačemo ovo pitanje, možda preskačemo i letovanje, ali ovo možemo da letujemo ovako divno. Jeste. Neum je tačan. Neum, da. A vi ste došli u drugi deo druge runde. Dobro. Pred vama je četvrto pitanje koje glasi... Ako je film sedma umetnost, koja umetnost po redu je fotografija? Logično je da je osma. I to je vaš konačan odgovor, logično. Pa logično. Pošto ja nisam aktivirao štopericu, da. Ste rekli osam. Dobro. Možda je šest? Nije. U pravu ste. Nije. Nije. Osma je tačan odgovor, nismo ni aktivirali štopericu. A, pa dobro, vam ide. Pa vi to hoćete mene da zbunite? Pa dobro, malo pa igramo se. Pa nemojte. Ipak je najbitnije da se igramo, dobro. Ivka, vi imate dva pitanja do kraja druge. Znate koliko ste pomoći iskoristili? Jednu. I jedno preskoči, znači imam još jednu. Tako je, znači dve ste iskoristili. Dve sam iskoristila. Imamo još jednu pomoć interneta. Imate dva pitanja do kraja. Dobro. Možete jednu pomoć, jedno morate da govorite. Dobro, jasno mi. 3000 imate svakako. To vas čeka kod štoperice, to niko ne može da vam poništi. Dobro. Evo vašeg petog pitanja. Kako su se u Kneževini Srbiji nazivali ministri? U Kneževini Srbiji? Kako su se nazivali ministri? U Kneževini Srbiji kako su se nazivali ministri? Koliko imam još? Još 10. Imate i pomoć. Samo da razmislim još malo. Gledajte.
3, 2, razmislite odmah da li hoćete pomoć. Dajte pomoć. Ja, ja. Za malo da zakasnim. Pa mnogo brzo tih 20 sekundi. Da imate ovde te krofne što pravite pa i da preživim. Ja, vi hoćete mene da ubijete. Pa ja ću nesvest da padnem. Nemojte. Kako da zaustavlja tu 0-0? Pa samo što nije krenula štoperica da piše. Dobro, 20 sekundi, dobro. Ide u 0-0, to retko uspeva. Internet? Internet. To nam je ostalo. Pa dobro. Evo interneta, stiže, izvolite. Kucajte. Kako su se nazivali ministri u Kneževini Srbiji? Ivka, ste spremni da krenemo u pretragu? Jesmo. Idemo, aktiviramo štopericu, aktiviramo pretragu i čekamo odgovor. Šta kaže? Šta kaže internet? Popečitelji. Popečitelji! Popečitelji je tačan odgovor. Kako ste sigurno rekli, 20 sekundi, 20 sekundi. Dajte da vratite. Izvolite. Popečitelji, jao. Vi ćete biti popečiteljka naše štoperice. Što biste rekla, ministarka štoperice. Ministarka štoperice. I ministarka dobrih stvari. Pa eto, vidit ću. Još jedno. Još jedno, finalno, 13.000 ili 3. Pa ne znam, i ako bude i 3, nije problem. Šta, igrali smo se. Sviđa mi se vaš stav. Ja mogu onda nasmijan da uzmem ovaj daljinski upravljač aktiviranja štoperice, na koje je spremno 20 sekundi, i ja vama izgovaram finalno pitanje. Za književna dela kog žanra se dodeljuje nagrada Hugo? Hugo. Za književna dela kog žanra se dodeljuje nagrada? Pa, za naučnu fantastiku, ja mislim. Jesam dobro mislila? Za naučnu fantastiku. Ili za fantazije, ili za fikcije. Ovo nije fikcija, pa, ni fantazija, ovo je tačan odgovor, niste osvojili 13.000. Ipak ste, i pored toga što ste ministarka Sarvi, vi ste naša, Ivka, ministarka štoperice, izvolite. Hvala. Vaših 13.000. Hvala. Ovako. Ima jedna, zalepila se jedna. E pa to, to, vidite, čudno je, kako po dve, pa tri... Hvala vam, taman da se još malo provedemo u banji. Možete da idete da se provedete, a štoperica će isto možda da vam se priključi malo. Kao možete, naravno, da. Naravno. Uživajte, hvala vam na učešću. Hvala, prijatno. Da, prijatno. Da li i vi razmišljate sada o nekim dobrim sarmama? Ne znam, ali ja da. Vidimo se. Krenuli smo. Dobar dan, slikate me. Može sve. Hoćete zajedno? Može. Gde pobeže podrška? Pa dobro, Viktorija neće. Rekla je da neće da učestvuje u kvizu. Jel bih ja trebala da ustanem? Dobar dan. Pa ako možete. Mogu, naravno. I ako ustanete, Viktorija, da budete naša takmičarka. Viktorija još... je rekla da neće da učestvuje u kvizu, tako da nećemo nju ništa da pitamo bolje, da se ne bi naljutila. E, onda nećemo. A da li vi hoćete? Hoću. Dobrodošli. Kako se zovete? Slađana Janković. Slađana, dobrodošli. Hvala. Divni ste. Tako ste sve lepo rekli da ja ne moram ništa da dodam, osim da vam dam jedan lep zadatak, a to je da pitate ljude koji su nekada uživali u nekom tretmanu u banji. Dobro. Ili u nekim čarima banje. A šta da ih pitam? Pa, pitat ćete ih tri pitanja, vrlo jednostavne, i moraju oni da vam odgovore. I to je kraj naše prve runde. Oni imaju po 10 sekundi za odgovore i vi zarađujete 3.000 dinara. To jest, zaradit ćete, a mi možemo da krenemo, jer evo ovde mi deluje da su ove dame sigurno probale. Ne, one su htele. Ove, da vam... stvari možda smo i pobegle tamo, ali nema veze. One su pa htjele. Hajde da vidimo, evo ove dame su sigurno uradile neki banjski tretman. Jeste vi iz banje? Iz Loznice. Iz Loznice, ali dobro, dođete često, blizu je. Kako da ne? I uradi. Kako da ne? Dobar dan! Dobar dan! Kako ste? Super smo! Jel možemo da vas pitamo nešto? Može, kako da ne. Treba nam neko ko je nekada uradio neki tretman u banji. Jel ste uživali u nekom tretmanu masaže, vode? Ova god. Evo vi da nam pomognete. Tačnije? Da, evo, slušajte pitanje. Ne mene. Blizu? Blizu koje banje se nalazi Koviljkin grad?
Bratkov, inače. Tako je, hvala vam. Pomogli ste nam, mi vas ostavljamo da uživate, a mi idemo dalje. Hoćete da nam odgovorite vi na jedno pitanje? Ajde, da. E pa ako ste vi odabrali, ali da li ste vi probali neki od tretmana u banji? Neku masaž? Jesam, terapiju, neku... na Zlatiboru. Jeste. I bilo je odlično. Super. E, još da nam date tačan odgovor sada. Slušajte, u kom? Gradu je rođen akademik Jovan Cvić. U Loznici. Pa hvala vam. Ništa, mi idemo dalje da uživamo. Uživajte u banji, u danu, prelepo. Moje dete je tamo, on će valjda paziti na nju, nadam se, što je ljute. Ljute, hoćeš sa nama? Brzo ćemo, hoćeš jer možemo sa njom da sedi tamo. Ljutila se, može. Evo, mi se brzo vraćamo. Može sa njom, evo, ovi će nam momci sigurno pomoći. Da znam, možete nam pomoći, molimo vas. Treba nam samo jedna još osoba da pomogne našoj takmičarki. Tražimo nekog ko je probao neki banjski tretman. Da. Nešto ste probali od masaža ili terapije banj. Slušajte pitanje, jako je lepo jedno pitanje. I ako date tačan odgovor, pomoći ćete našoj takmičarki. Slušajte. Koje piće se najčešće pije iz krigle? Piju. Iz topa, tačan odgovor, zato nisam ni aktivirao štopericu. Hvala vam. Ina, mnogo... može fotografiju. Može, samo da čestitam takmičarki. Završili ste prvu rundu uspešno, osvojili ste 3000 dinara. Mi vas vodimo hitro u drugu rundu da odgovarate još, a ja ću onda da uradim sa vama nekoliko fotografija. Idemo. Ajmo. Slađana, evo nas u drugoj rundi. Opušteno, ležerno, otmeno, možemo da krenemo ako se slažete. Slažem se. Evo prvog pitanja za vas i 20 sekundi je spremno na štoperici. Koja planina je po grčkoj mitologiji sedište bogova? Olimp. Pa tako je, Slađana, tako je. Mislim da sam pogrešila, nemojte tako dramatično. Ma ne, nego ste, nisam stigao ni da aktiviram štopericu i ovaj, to je dobra stvar. Hvala. To mi se sviđa i kao što rekoh, mi otmeno prođo smo kroz prvo pitanje i dođo smo, jel, do drugog pitanja? Možemo drugo pitanje, Slađana. Za koji praznik je Kevin ostao sam u kući u istoimenom filmu? Za Božić. Šta mislite, kakav je ovo odgovor? Pa mislim da je tačan. Već ste naučili moju reakciju za tačan. Ovo je tačan odgovor, naravno. 20 sekundi dalje stoji na štopirici, nismo je ni aktivirali. Vi to lepo, divno, osmeno radite. Tako da ja mogu samo da vam izgovorim onda treće pitanje. Može. Evo trećeg pitanja za vas. Vama za sada stvarno ide odlično. Izvolite. Po kom nadimku je bio poznatiji Josif Visarionović Džugašvili? Zaista nas. Hoćete, vi u našem kvizu imate tri legitimne pomoći. Hoćete neku pomoć? Dobro. Evo, ja ću da zaustavim, možda hoćemo pomoć? Hoćemo, naravno. Evo ovako. Pripremam novih 20 sekundi. Vi imate pomoć interneta, možete da ukucate u pretraživač možda ovo ime i da pitate internet koji je tačan odgovor. Možete da preskočite pitanje kao da ga nikad nije ni bilo i možete da dobijete neku asocijaciju da olakšamo ovo pitanje, tačnije da lakše dođemo do odgovora. Ja ne znam, ako ste sigurni da ne, možda jedno od one prve dve. Pa možda bih preskočila. Ja sam potpuno saglasan sa vama, mi preskačemo ovo pitanje, vi sve to tako otmeno, direktno i sigurno odlučujete u našem kvizu, a tačan odgovor je Staljin. 20 sekundi je na štoperici, pa znali, ne znali, vi ste došli do drugog dela druge runde. Vama je četvrto pitanje, imate još dve pomoći. Koju muziku slušate? Pa da, rast. E, dobro. Sviđa mi se ta raznolikost jer će vam ona možda pomoći kod ovog četvrtog pitanja. Koji zrenjaninski bend je poznat po obradi hita Mladiću moj, grupe Zana? Mladiću moj, problem je tvoj, što si? Ne. Imate isto pomoći, možemo uvek da... Pa da, možemo da iskoristimo... Možemo, e ovako, imate ovako. Ja ću vam pripremiti 20 sekundi, vi imate pomoć interneta i možete da dobijete neke asocijacije i da mi olakšamo ovo pitanje. A dobro, hajde asocijacije. E, da, možda ćete prepoznati onda. E, ovako. Popsicle, Instant Karma
ili oružjem protiv otmičara? Između ta tri trebala bih te izabrati. Da kažete koji je tačan, jedan je sigurno tačan. Popsicle, instant karma ili oružjem protiv otmičara? To treće. To treće. Odlučili ste se za oružje i ja zaustavljam i vaše oružje je u ovom slučaju osmeh. Osmeh je najlepša reč, a oružje protiv otmičara je tačan odgovor i vi ste prošli i ovo pitanje, 20 sekundi, ništa. Dva pitanja iz kraja, jedna pomoć. Pred vama je peto pitanje. Kako se zvala prva žena članica Srpske akademije nauka i umetnosti? Prva žena članica Srpske akademije nauka i umetnosti. Iskoristila bih pomoć. Dobro. Zašto da ne? Legitimne su pomoći, zato smo vam ih i pružili. Ja vam dajem tablet u koji ćete vi da ukucate ono što želite, ja ću ponoviti pitanje. Kako se zvala prva žena članica Srpske akademije nauka i umetnosti? Prva žena članica Srpske akademije nauka i umetnosti. Zanima me koliko ljudi je kraj malih ekrana kao i stopa dalo. Isidora možemo tri. Sepolis. Čekajte da aktiviram štopericu, odmah dok ste kucali izbacilo, da. Pa izbacilo mi je. Pa dešava se nekad ništa, evo ja sam aktivirao, recite. Ja to nisam znala, da, Isidora Sepolis. Tako je, samo da objasnimo našim gledalcima. Niste ni stigli da pritisnete pretraživač, čim ste krenuli da kucate, Google nekad sam pokaže, kao što pretpostavljam da su neki ljudi koji stopa ovo rekli, Isidora Sekulić je tačan odgovor, 20 sekundi je na štoperici, situacija je sledeća. Da li znate, smo došli do finala druge runde, da je pred nama šesto pitanje i da vi više nemate pomoći. Ako nam date tačan odgovor na ovo poslednje pitanje, imat ćete 13.000. Ako nam date netačan odgovor, imat ćete 3.000. Ja. A da, vi ste trebali to da mi kažete. Da, zato što, a to je inače situacija, da, su svi ležerni i onda kada dođete do kraja, nekako vam bude krivo. Svi su kao, o, igramo se, super, a onda kao, tako blizu, a tako daleko. Da, da, da. Nadam se da ćete dati tačan odgovor. U kojoj državi se nalazi grad Stolni Beograd? Stolni Beograd. U kojoj državi se nalazi vaših finalnih 20 sekundi? Probajte. Probajte. 10, 9, 8, 7. Probajte, nemate šta da izgubite. 5, 4. U Češkoj. Probajte. 3, 2. Ja, probajte. Rekla sam, ne znam, u Češkoj. Verovatno je pogrešno, ali to mi je palo na pamet. Ako vam voditelj kaže probajte i pravi se, jer ja bih da je Češka već rekla aha, ali čim kaže probajte, pa probajte. Pa ne znam, to je Češka, to. Poljska, Bugarska, pa da dođete do Mađarske, jer je Mađarska tačan odgovor. A, ja vam svakako čestitam. Vi ste tako otmeno pristali da učestvujete, prošli kroz naš kviz, sa osmehom, što mi se sviđa, jer je osmeh najlepša reč. I ja vam čestitam, osvojili ste 3.000 dinara. Hvala. I ovaj... Zovite me i sledeći put. Ko? Ja ću se pripremiti. Mi se sa svim našim takmičarima sprijateljimo i vrlo rado volimo da ih sretnemo i nakon kviza. I što se kaže, zašto da ne? Možemo se opet družiti. Da. Čestitam vam, hvala, hvala vam na divnom učešću. Hvala. I postavite ćerkicu. Hvala, hoću. Prijetno. Prijetno. Naša takmičarka je otišla, a ja mogu da napravim kratku pauzicu i uživam malo. Banjanje je, nažalost, završeno, ali štoperica od brojeva do našeg sledećeg putovanja. Vidimo se!